Sinoć smo se čuli sa ljudima iz vatrogasne jedinice u Pirotu. Ceo dan smo u stvari bili u kontakt sa njima. Dogovorili smo se da noćas u 3 sata krenemo zajedno. Mi smo im pomogli našim vozilima koja su specijalizovana za ovakav teren, da izvezemo ljudstvo i vatrogasce gore na planini. Jutro smo mi negde oko 6 sati stigli na mesto zvano Beleđe. Požar je međutim već bio 4-5 km u našu teritoriju. Svo sitno rastinje je izgorelo i u tom momentu je vatra krenula na četinare. Tu je krenula naša borba. Ceo dan smo gledali da suzbijemo vatru i na kraju smo uspjeli u predelu, kao što sam rekao, mesta koje se zove Beleđe. Izgorelo je tu puno četinara, ja mislim jedno 50 hektara četinara je sigurno izgorele, ali smo zato spasili drugih 500 hektara možda ili koliko sad. Problem je nastao u tome što je taj požar krenuo sa jedne strane prema Dojkincima, sa druge strane prema Toplom dolu. Prema Dojkincima je takođe uhvatio četinarsku šumu. Ceo dan su ljudi pokušavali da zaustave to. I koliko sam ja sad obavešten, pošto sam došao nešto ranije, da će u toku noći ili već sad uspjeti u tome. Međutim, problem nastaje na toplodolskoj strani. Naša strana gore, koja je poznata po našim turističkim atrakcijama, Čunguljski vodopad, Kurtulski vodopad, vodopad Vurnje, to je potez od nekih 10-12 km koji gori upravo sad u svom tom potezu. M gori 10 km, M je mesto nepristupačno, ljudstvo apsolutno nije nikako u mogućnosti da stigne do tog terena, tako da ja lično mislim da to ako se ne pojavi država, ako ne pošalje neki helikopter, avion, ne znam šta bi to moglo da bude, da to neće biti dobro. Koliko sam ja video, već 2/3 stare planine je izgorelo. Vatra je došla nekih 4 km, ja mislim, do Midžora, to je neka moja slobodna procena, ali ako uzmem u obzir da je sinoć bila od sela 18-19 km, a da je sad 8-9 km, za 24 sata požar je napredovao 10 km, tako da vrlo lako možda se desi da nam požar sutra zakuca na naše selo. I dalje tvrdim da ljudstvo, makoliko bilo, mogu da budu i 1000 i 2000, ne mogu da lokalizuju taj požar bez pomoći države koja bi poslala opet kažem ili avione ili helikoptere, ne razumem se sad baš u to. Noć koja je sad pred nama, vidjet ćemo šta će da se desi. Svi ljudi sa planine dolaze ovdje u selu. Nikako nije moguće gasiti požar noćas. Koliko će on uznapredovati, to ćemo vidjeti ujutru, ali u svakom slučaju mislim da neće biti dobro. Mislim da će požar već sutra udariti na privatne parcele, na privatnu šumu, na privatne pašnjake. Tu se u tom predelu nalaze par pojata, to su ljudi koji imaju po 50-60 grla stoke, tu im je silaža sena za celu zimu. Oni stoku mogu da izmeste, ali seno za jedan dan neće moći. Ja se iskreno nadam da ćemo to nekako zaustaviti pre nego što dođe do tih staja. Ali ako bude došlo do njih, mislim da, ne znam šta da kažem, mislim da to neće apsolutno biti dobro. Doći će nam požar u toplino, da budem kratak i jasan. Očekujemo sutra da novi dan donese neku novinu. Nadamo se da će ova država da obrati pažnju na ljude u Toplom dolu. I to je to.